da još jednog warriora i bok. Joj, neću vam da ovu. Sorry, hoću. Ma dobro, to nije loše. Specijaliste, assassin, support, nekam da... Detrola napiše, pa baš sam misle. Baš smo... Smo... Mislili... Još... Jednog, pa... Hero League. Kažeš da ga ne trolam. Kakve još imaš zvukove? Ne. Slanić. Imaš... Šta je ovo klik? Evo mi visprveni neki. Ko? Bara neće stirati kurac sve. Evo brate, pozovite čovjeka. Shin. Sačekaj, opa, hoćemo team u ligu onda. Ma ajde. Ma ajde, quick match pusti. Pusti quick match. Step i gotovo. Jo. Možda neki bulk. E, super team. A daš je. Kje svano? Aha. Pojavio mi se. Što sam stavio na Balkan. Kao. Ma, otkud je? Osijek. Osijek? Opa! A kaj to, otkud je kaj to, 15. koji? To je od 15. level ili neki jači igrač? 17. level. Sve na fakultetu. Dakle ste vi iz male... Zagreb... Osbog... Nisi nam rekao da si prisan. Da, da, da. Sutra intimno druženje. Čuješ, sreća. Čuješ, Ana ti stiši desni klik, 500 partija, već je sumljiv. Da li da ga doda, da li ga ne doda? A ne, bez pola, popušta. Kaj? Ono zaždje je Darda, haha, uvijek kažem Osek. Ovo ga. 500 partija to već ono. Da. Če ovo je neki... Što ti bi? Mala ga nasjedi. Dođi, dođi, dođi. Mala priđi, riđi. Ali, na YouTube, nemamo da... Sad ću treba napisati jeba ti to. YouTube. Osi kiriki. Laži koji ga kupa se golo. Joj. Dođi će... Ide curpavi, 100%. Dođi će natko. Koji ti ga gledka. Ma koji? Ovo ti klas otišao, kje si svirao trubu cijel noć? Da, da, ovo sam ona. Jaaa! Sada sam se bili tukli, ono, ili sam pao koji u sredini kad smo zatukli, bile se jele, mamu vam jebe. Mamu vam jebe!
Daj mi hvala. Evo, tim za pobjedu. Jo. Ma da. Daj. Ma da. Da oni se znaju. A znamo se mi. Ja vas ne poznam. Šta? Ka? O, taš čovjek! Čuješ, šta bi rekao, Arjan, taš ja ću te level početi. Šta? On kad vidim, ti šeti Lil, on kaže nema 100 partija. Evo je lik 40. level. Jebo li vas matchmaking blizarde, mamu vam jeber. To bi ja ne rekao početnik. To je taj, strofic. Nema 100 partija. Znači li kurcu, ovaj 34. level igra bolje od sve nas zajedno. Ajde, s zubima nosi, brate, i trči po mapicu. Ostrica, ostav kovačica. Sjeda, drži. Osmu strina, drži. Ja. The battle begins. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Aran je učio malo kasno startat. I prošlo isto nije krenut početka. Ma ne, mi prošlo isto. Pite ga. Arč, kaj ti? Sad ti rekao, što se pude? Pa je kako mu lega, 20 sekundi mu treba da skrene iz baza. Kako priče? Arjano, mi želimo treba opet da krene iz baza 20 sekundi. Lago je. We have cookies. Ovoga, ti imate kao vodu tributi, da, samo sad je ova, oko tih. To je Anubarak. The hookers. Daj mi, čekaj ti iduću, može, Slippy. Tebe čekaj. Joj, Slippy. Šta kaže Slippy? Slippy, samo... Sano def. E, pitaj, pitaj da li da zovemo Brodskog. Pitaj, pitaj. Ne, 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 samo pitaj da li da zovemo Brodskog. Da zovemo Brodskog. Ne, stao sam ustručio. Moj smiley da stavljaš, nego mrtav ozbiljno. To bio sam ozbiljno. Idemo! Ozbad! Lomi, sine! Morale, slabo lečiš, mamu joj ti jebem. Zašta te plaćaju, kuru? Pirate, svi već. Kak sam recimo mogu odgovorit u njoj na ovome chatu da ne izlazim van? Aj, onda stisnem na slu, kak? Enter i tab, tražiš ime. A, prosto, e, super. Hvala ti. Jooo. Sluša, vas stisnem enter, tab meni se nudi ovi kaj ste u partiju. Ej, ajde pobo. Aj, ovo. Ajde probamo ova, ovo da me heala, ova, to je novi talent. Ej, mati, dole ću. Jo. Može uvijek ti volivica. Šta reče ovaj, Slippy? Da bi ti moligo. Mati, sadi, molim te. Molim? Hoću čuti. Ma jebe. Kaj je gore, zaspali ovi gore, aj. Arjane, dođi. Odi, Arjane, slepče. Treba nam push healer tu. A kada on ne gleda ovu malu mapu, to mi je par puta rekao. On te uopće ne pati tu mapu previše. To isto kada voziš auto, ne gledaš retrovizor, ne znam. Piš.
Pokušaj posirati. Aj sad. Digo sam demona. Bum. A ću biti žrtva. Brodički. DJ. Odite, mamu vam jebem! šta rekla Slippy kad si rekao možemo li brodsku da zovem? Dobro ka pake, niste svi skupo u partiju. Ovdje. Kaže nismo, slepče. Napravio ludom. Nema veze, napravio ludom. Jebem te slepčinu. Ona bi jedan quick match pa bi tim ligu. Ona je bi jedan quick sex, jel? Jebemlio je lebač. Da mi što Luka uopće ne igra više, Luka. Juče je igrala, brate, rastavila se sa životom. A čem ste jedno 50 partija odigrali? Ne čuo kima 5000 partija. Ali strašno, brate, koliko igra juče. Mislim, boli me kurac, ali... E, treba. E, brate, nisam, da je ti znaš šta sam ja radio. E... Da. Doći, dobro, doći. Ma neću pustiti, nemoj kako. Ne da pustimo, jebem sunce u pičku. A ne, dođi, dođi gore, ne, ništa, nećemo pustiti. To, Aren, ne da je pustiš. Aren nije reagirao, ono malo Aren ne vidi. Samo plako, ne uleći tu fight. Ne još. E sad, jebi sine! Ovi, ovi slepci, ovi slepci. Pazite leđa, pazite leđa. Kamere su zombi zagrabila. Jeboli vas, opat stadija! Gdje ćeš kurva mamu? Daj, tresni ga. To je to nije. Čime? Idemo, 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 svi dolazimo. Im pa može ko pikat, ne može. Ma jebo, ja. Ne, ne, mislim, ali dobro, štetno. Kao kurac. Ne, ne, ljudi, ljudi! Ajmo! Dođi prvi pa posade ove. Nema predaje. Alo bre! Alo bre! Ne bubu, jebala vas buba! Ajde, ajde, Malfurion je, fino. Joj. Joj, siluj, kurvu, jebi je. Evo, ovo mi je gotovo. Dok joj oči ne ispadnu, mamu im jebem. Ajde, imate ih, bubu. Pa zarobili me, mamu im... Kurac da je pusti, mamu joj jebem. Naravno da. E, jebote. Ušto smo loši. Pa.
gasu loša, ubila Miloša. A meni gledam što mu ženu gledam. Sabili me ovdje, sine. Evo, da nas. Penetrirali su me, sine. Sad ja više ne idem napred, jebite se. Ali, Tali Ming! Ljudi. Ađi. Landi! Nemoj suporta. To je to, bravo. Pazi, eto, buba, buba, pa ne samrti. Gorto je. Pa je, bubu. Bubu. Ajmo boss, ajmo boss, ajmo boss, lomi boss. Lomi! Ajde. Ušao sam gotovo u fight. Oto, pa mislim ne. Znači ja znoviti. Veš te tu. Aha, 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 držga, mamo. Ode, sidim sam. Dobre, to je to. Bravo, bravo. Joj, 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 držga, mamo, prijatelj. Ne, fek, drž nazad, drž nazad, drž te, drž te, drž te. Drži, šinjo. Jebem li ti prase. Odgojeno. Ej, gori, napravo, tri. Ajde, jemo, tada, jedno sve. Nije mi odrasao. Ajmo gori. Mate, ovdje gori. Joj, što se zaglavio, mamo mi je! Ko ti nazivao, šikni nešto? Bra, idem ti ja. Gdje posadi ovo kog tog? Joj. Uzmite to, ljudi, jebem li vas posred. Ajde, diablo, niči tu guzicu debelu. Ne mogu prođem, zaglavio sam se. Ne, diablo, sve ti jebem. I jo. Pa kako si ti rang 16, mamu ti jebem. Pa ko ti dao rang 16? Beži, jebem ti krv! A ništa, to mjesto nam je probijeno ako ništa. Če ne naši boss? Vala. To je. Ne treba sad fokusirati na donju stranu, treba ove kampove dole uzimati, pošto mi je probijeno. Da im cijelu stranu srušimo onda. E, nas imamo na sredini. Naziva neko mora, ja ću nas naziva. A imaš go baze, gotove. Bravo. A ne, ne idem na bossa, bre, glupi su oni kukuras. The final countdown. A jedan gore sleđujem. A voliš sleđa, jel? Joo. Ko je to? Joj, jebe li vas... NE! Bro, dobro. Ajmo sad, tu sam sam. Ajde, ajde, pomognem, ajde, pomognem. Izmoriš je bubu, izmoriš je bubu, kada ne postoji. Joj! Zagorili ga! E, bubu se, deri. Ej, naš je bossa, naš je bossa.
Mar, dođi brzo. Ali što, omaš ih, sjene. Imamo plan za pobjedu. Jo, jebem li ti. Sad će dođe on dizvijek. Oh my god, they're doing boss! We love! GG! Toto. GG mi! E sad kad bi došao još jedan tribute za nas. Sad si zabav! Uzmite mi, pušajte malo to ljudi. Ovo je tu kamp. Toto. Toto dole. Neki gore kampove. Ja di ćeš okolo, mamo ti jebem. Mamo ti jebem! Dead. Dobro to, guraj to sad. Sad pazi, oni su očistili bossa, sad će oni se svi dole. Sine, njihova living me je pokupila koslinu. Ne, odmah dodaj. Odmah. Mene stavite tamo negdje u zapon, će na ignor. Pa zmajte, tu su ti. Te ne bi zaskočilo. A ti, a ej, da, ček, ček, dođi da te pomogu taj kamp bar. Jooo, jebat će vas bok. Pa ćete vi na kraju sa onom Marikom i sa onom Lukom. Onaj što priča o sisama i o pušem. Sa njima ćete vi da gledate mamu vam jebem, ima budete 39 rana. Ovdje će me. Joj, bude li mi došao sad neko i rasporio me? Ajde, uzmi to je, evo to već. Bravo, bravo, bravo. Opa! Drž ga mala! Drž ga mala! Drž ga maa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 
to bre! Deri sve. Bušte dok ne puca ništa. Bušte, sine, znači penetrirao sam u nju. Mate, ušti dole oko njihovog bossa posadit bombe. Najme su. Ej, daj sruši gore ove torne. Da, nemojte, back. Ma ka? Jamo ih. My curse subsides. Jo, ljudi, idite u lane-ove, jebem vas, nemoj da vas gledam. Ništa od bossa, ništa od kampova za sad još. Gledi Diablo gdje ide naš. A Diablo je bog otac. Nek se vrati u svaki slučaj. Ne vezi, imamo ih. Srušili su im. E, pazi, mati, već tu. Buba ti, a tu su svi. Joj, ajde sad, mani! Neću. Dobro. Ja ću lići gdje. Ovo je special ovaj. Idemo! Pišaj po sirotini, mamu ovaj, jebem. Ništa, sadi mate, tu kupus. Sadi kupus. Už jsme něco dělali to. Bra.
Jo, krivo posla, išto se veoma slipi. Šta kažeš? Krivo posla. Reci, slipi, sva trojica možemo da uđemo. Ali opet javlo. Evo bazu. Evo uzmite da mada. GG. To je GG Buffon. Šta se? Kaj si sad tamo? Evo te si previše. Sad će Diablo da nam najebe. U kampu za... Sešta ljudi, sve ti poljubi. E, bossa ili bruzere? E, arena vič kod bossa, ne ga kreni. Ne biš arena kreni. A mora biti brzi, oni vide naš naum. A mora biti brzi. Okay. Pazi, bilo limik njiho. Ajde, povuc. A, ne, ne, evo ga djavno, evo ga djavno. Te bossa uzmite samo. Aha. Alpha 4 forma C. Moro da prištiš. Jaj! Double kill. Ich scheine. Bye, man. Killing spree. Stai zabagando la morale. Uio. Strade, peon. Ma ne, ci posso creare. To što malo fali, devojci sreći, sreći stvar, kako se kaže. E, sad bi valjala ta grupa. Ili nekog Diabla čudnog? Možda je taj lud, bre. Te možda bude normalan Balkanac. Ajmo se to u tu brzi siđe ovaj. Pa nije, bro. Beži, evo dolaz. Ubićemo. Jooo, Kino, slepče. Ovo, uzao sam ga. Šta je, tu je? Znači, slepčino. Ne veze. Ajde, ajde, vidite, ja ću da igore malo zamojavam. Ajde, ide, mate ću uzeti sam, ti moš gore kampu počistiti, to, to, to. Da ove toranjama kresnu. Pa da. Idemo! Idemo, kurvo, mamuti! Pas, pas, bježi. Eje. A puti njima će ostati samo glavno građuje na živo. Sine! Kako sam sad zamro? Ne, običaj ovog Diabla. Bajki su jednom sršeni. Sve će biti... Viš, odmah. Daj se. A nije, gdje je boss njihov? 10 sekundi. Ma ne, oni cijelo vrijeme sad moraju biti... E da, tu si skupio se, pazi. On cijelo vrijeme moraju biti sad fokusirat na bazu svoju ime. E, mate, evo mi njih zeznut novi bruzere. Evo tu gore. And so the curse ends. And
Perhaps now you realize it. Da, dok hodim bossa, mi ćemo brzo biti. Tiše, tiše, tvoj će li. Pazi, biš. Biš. Biš, ja ću kroz šumu, Marti, ti kako ješ? Ajde, pravo je, kroz grobnicu. Kroz šaš. Ali što, što će da uzme ovi bossa dole, sine, znači ostrviš. Ništa, branite dole. Pa vi pušajte, a... Jep! Evo dijab. Gledi jab! A Diablo, mamu ti jebem! Mene je ovdje link fata. Sine, završio svoju priču. Ko? Venom. O, sad ćemo da izgubimo, sine! Prije posto treba branit, posto treba na bolje. Rekoh ja, le! Jebalo tu. Joj, stig što sam te spasio, pičko kisela. Pička mu se ogadila. Do duše to i nije kletva, više blagoslov. Daj s tog pičke moraš da imaš da bi se ogadila. Jebem li ti lebar. Da kam poružim je to, bruzara. Evo ja odavde uvijek. Da. Aha, ne idu. Ne idu, slepci. A ne, ne, pustite. Tog treba pustiti sad, tog kod njega, ne blizu. Koje da im pustim? Jebem majke. Ubit će te, ubit će te, ubit će. Ubit će te, gore su ti svi. A jebit ću se, šta stojite tu, što niste došli? Uga Arena, kje ono glumi, pusti Arena tog jeba. A pusti kurac sad. Arena, Arena, vuči ih sad. Pa ne možete vas dvoje, nemate damage. Kako ćemo da izgubimo sad? Neću, oni brani kam. Oni brani bazu svoju. Evo, dolaz da niko pas. Evo su. Uzimaj to, beži odatle. Nemoj tu da se teleportuješ. Ne! Lepo. Ne, lepšina. Sad ti treba sjebati i rušnuti na kora. Ko je živ? Gle Diablo, Diablo jebem ti seme! Sad na kor, po sredini, idite samo. Zajebi tribut, sve, samo na kor. Ne, neću moći, ubit će ih, previše baza. Ubit će ih, ubit će ih. Pa ubijem ga zato što fokusiraju sve na boss. Vi da ste došli samo palo bi vas. A gdje će sad Diablo? Znači, šta radi kao Fury na boss? Pa ne znam, nijedan. Obići ih, ono. Kad, samo da gledam. Ajde, Greymane, uleći, slep. Ajde, ajde, ajde. Šta mu Fury radi? Dobre. Opet je više, nemoj trojicu. E, uzmite kramp vas dvojica, Darko. Aha.
tribute. Znaš kaj, bit će brutalna experience. Bit će brutalna experience. Ne, mi nećemo moći osušiti bez bossa, još jedno. Da, mi ćemo to teško bez bossa pobijediti. Nemamo damage toki. Ne, ne znam, ne, mi mozak toki, a ne damage. Ja je malo za Maja. Pa zbišar, biš. Nemam šta li vi raditi. Pa ja ću gore zaskočiti. Pomogim. To je li idući tribut treći, kad uskupimo onda. Ja će sine da ostrve gore. A bossu su? E, kod nas je odmah to. Evo ga ovdje. Ovog moram uzeti, to je to. Dok on je boss, neće odustati svoj boss. E sad nesam se zginut. Si mrtav, sine. Ti si, sine, mrtav. Znači, držite, blokirajte ih sad. Imaš, imaš, stigneš. Znači, nisu došli. Što ste se razvojili, vas dvojici? A oni nisu na skat. Ejmo našeg bossa. Bruzare. Ja idem na bazu. Idiš na bazu? Da. Idem na... Nema ubiće, nije, nemamo damage za... Moram da ih poukujem. Make pa. Pa nije čudo, mi smo dobijali u parti. Ali ne, ide sam sretan kod djete, bit će experience. Jeste uzeli bossa vi? Sraj. Uzijamo sve. Aj, držim ovdje pola sata, vi svijete. Jebem li vas usta? Igor, ne zadržavaš? Znači, ne mogu da verujem i sad ću ja da pokušim. Idu, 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 back, back. A, idu, sad mogu da pokušim kurac. Beš. Beš. Evo, dolazim, ustam se. Ustam, ubio sam Li Ming. Ubrio sam ubrio. Uzmajte bossa, uzmajte bossa, jebeš to, ja ću ga uhvatim. Uzmajte bossa vi sam. Lami! Hajde sad, push. Ne, ja bi našao bossa. A može? A hoćete, idite. Hoću 200 tisuća, ok, 300 će obiti od bonusa. Ali neće dobiti 400 tisuća. Oh, živi su, pazi, pazi. Još niste gotovi. Ne. Evo sad ćemo, završavamo za minut. Nadam se. Ako nešto ne iskrasim. Evo Hitler ode. Lami! Ne znala Diablo, niš za kurac. Šutnje ovo džubre, vrati. Well done, heroes. Jo, jeboli te stric i strina. Sad ćeš ti sa njim igrati. Kako da ga... Da. Koliko? Jooo... Sine. 267. Jao. To mu je broj fiksnog. Koga? Štrica minus. Jaaa.